Zbog epidemije koronavirusa znatno je smanjen broj poseta u ugostiteljskim objektima. Posle ukidanja vanrednog stanja na snazi su mere koje obavezuju i kafane, kafiće i prodavnice, ali i same građane. Proslave se sada organizuju u nešto drugačijim okolnostima, a na osnovu preporuka lokalnog i republičkog kriznog štaba. Dosta proslava koje smo već imali unapred rezervisane, dosta je ova situacija, morali smo da otkažemo. Ali iskreno se nadamo da će se sve to poboljšati, da će cela ova situacija se završiti i da ćemo krenuti sa normalnim radom. Propisane mere se poštuju, distanca, nošenje maski, ali nije to to kao što bi trebalo da bude. Poštujemo mere, nosimo maske, na stolovima su dezinfekciona sredstva, tako da trudimo se da ispoštujemo sve što se od nas traži. Broj posetilaca je manji u odnosu na isti period prošle godine, kaže Mitić. Nama je sigurno prepolovljen broj gostiju jer su nama pretežno gosti iz Bugarske. Opet se vraćamo na prethodnu temu, odnosno na temu korone koja je sve to, da kažem, stopirala, tako da, ali se polako vraća sve donekle u normalu. Mi ćemo se truditi da ispoštujemo sve mere koje samouprava lokalna i država zahtevaju od nas, ali sad da li će doći do zatvaranja ponovnog, to zaista ne bih znala da vam kažem, to opet sve zavisi od situacije. Vlasnik etnokompleksa Nišavska dolina, iako nije bilo posla tokom trajanja vanrednog stanja, nije otpuštao radnike. Zaposleni očekuju ovih dana turiste iz Bugarske i Holandije, koji godinama unazad u letnjim mesecima borave u Pirotu. Svi oni na granici će proći neophodnu proceduru, a u skladu sa preporukama primenjivaće mere vlade Republike Srbije.